Novi Sad je kroz manifestaciju Dani Brazila uživao u čarima jedne druge kulture, pa su svi učesnici i posmatrači mogli da osete magičnu moć plesa i karnevalskog kolorita. Tri dana su protekla u ritmu sambe, perkusija, dobre pozitivne energije, brazilskog duha, radosti i smeha, a vrhunac se dogodio upravo kroz svečanu povorku čuveni samba karneval. Sviđa mi se njihovi kostimi i kako oni izvode tu brazilsku koreografiju. Ja se osećam fantastično. Što karnevalska povorka je jedna jako pozitivna stvar. I neko ko nije učestvovao ne može da zna kako to stvarno izgleda i kakav je stvarno osjećaj. Ovo je sve jako lijepo i manifestacija je ovo jako lijepo. Očekujemo da će nešto još više biti, ali mi se i ovo dopada zato što su to mladi koji se baš ovako razumeju se muziku. Energija vrlo osvežavajuća. Ovo bi zaista trebalo ovako svake godine malo produžiti. Zaista je osvežavajuće i divno. Pozitivno, energično, živo i veselo su reči kojima bi se opisala atmosfera protekla tri dana. Program su činile razne radionice koje su bile interesantne našim sugrađanima, pa ih ni kiša koja je padala ovih dana nije sprečila da u njima učestvuju i osete brazilski ritam. Održavale su se radionice na štrandu, radionice kapoeira, borilačke veštine, onda radionica samba perkusija na tvrđavi i u plesu u školi Allegro je bila radionica samba plesa i bilo je dobro, bilo je energično, ljudi su bili pozitivni, videlo se da su neki jedva čekali da dođu zato što su se odmah ubacili u taj brazilski ritam. Ujedinjeni svi zajedno ćemo stvoriti tu pozitivnu energiju i atmosferu i uživati u ovom životu na planeti. Stotine Novosađana večeras je posetilo Rio de Janeiro ili su se bar tako osjećali zbog manifestacije Dani Brazila. Ovogodišnji Dani Brazile su se tradicionalno završili svečanom povorkom, čuvenim samba karnevalom koji je iza nas, a ova fantastična energija koja vlada svakako će ostati u sećanjima svih onih koji su večeras bili prisutni u Zmajovinoj ulici.